Prvo, to je znači prvi je gospodin Jaran. Jesi spremni? Jesam. Kaže ovako. Kad muškarac oženi staru ženu, on je A. pedofil, B. nekrofil, C. debil ili D. bufalobil. Ovo ti, da se smiješ, ovo ti ne mogu jeći. Ne znam ja, to su pitanja sa fakulteta znanosti i umjetnosti. Ja nisam pisao, vi ste znate sami. A šta mislite, koji bi... Pedofil nije. To je čisto normalno. Debil. Pa moglo bi se jeći, ali nema veze, ja ću publiku shvatiti. Halo? Dobro večer, Jajo. Dobio večer. Čuj. Da. Kaj ti misliš koji bi odgovor tu mogli biti? Pa pitam ja vas. A kaj gospod Tarik Filipović veli, vodite? Ne znam. Ja moram biti ozbiljan. Zato on ovaj... Jede mandarinu. ...se smije meni, jeli... Gospod Tarik, jer imate vi kakav peti odgovor u tome svemu? Gospodine, ja u ovom kompjuteru, u ovoj krmači vidim odgovor, ali ga ne mogu reći. A imate vi kaj iz rukava? Imam. Joker. Imam prijatelj. Evo, pa zvao sam Joker Zuri. Evo, Jajo. Izvoli. Prijatelj. Da. Evo vam pogledaj. Kaj imamo? Četiri odgovore imamo. Imamo pedofil. Pedofil. Kaj je pod A? Pedofil. A kaj je pod B? Bele... B je nekrofil. Nekrofil, šta to znači? Debil i bufer. Dli. Čekaj malo, po D je debil, a? A? A kaj je po D mi reci, kaj ono je po D? Debil. Po D. Zadnji odgovor, po slovo D. Koji ti odgovor? Bufil. O jebi ga. Šta ja znam koja je to riječ? Koji ti odgovor? Bufil. Ja sam napomenuo su pitanja teška. Ne. Jeci. To su oni tebe zajebali. Ko nekog je greška. Ma znam ja to, hajde. Oni imaju Joker odgovor. A znaš kaj ti reci? Reci. Ti njima reci ovako. Ja, kad sam star, ženim mlade cure, a reci odgovor je A. Pedofil. Pedofil. Halo? Šta si ti smiješ? Ne smiješ od tega. Halo? Halo, Jaro. Možete mi pomoć? Mogu. Jecite. Znaš ko je pri telefonu, Jaro? Ne. Vanko igra i bili smo zajedno u firmi. Dobio, nije bitno. Vanko, pomoži mi. Debil, prijatelj. Dobio, sad imamo 1-1. Idemo na treću sreću. Halo? Halo. Da, izvolite. Koga sam dobila? Vladu. Jarane, da. Sjećaš se ti mene? Ma daj, gospodjo, nije mi do satkancije. Ja sam ti pita. Rećete odgovor. Imate, neću da sam pita. Aj, skini to tamo. Aj, skini se. Halo? Halo, Bog, Jarane, se čujemo. Bog, čujemo se. E, poslušaj, frende, gle. Jeci. Ovak. Pod A, pedofil, on ti fuka malu djecu, to znači nije, ne? Nije. Pod B, on ti fuka, joj, mrtvace, ne? Kada ti velim, jebi. A otkud ti znaš, onda si ti fukao mrtvace. Ja sam načitani, gle, ja imam tu tri enciklopedije u sebe, ne? A debil? A pod D, Buffalo Bill, on ti je bil u Americi, on je bizone lovil. Znači jedino kaj ostaje debil, ne? Osim ako to ne rade iz tebe. Da, bemu više, ono. Evo, to bi ti bilo to. Ajde, Bog da, Jarane, i sretni. Sad molim vaš konačni odgovor. Sad smo imali tri različite odgovore. Da. A koji je to odgovor? Aj, ja ću jeć, makaj znam da to mene ide, nema veze. Ja to nisam rekao, oprosti. Čim se ti smiješ, to je već. Ti se smiji na neki drugi način.
Mene gospodine Tadji ko stavi na milju? Ma ko te dira? Ja se smijem, imam se pravo ja demokracija. Evo ja ću reći moj konačan odgovor, nek bude debil. Bravo, i odgovor je točan. E, nisam nekako što... Moj Galebe. To je odgovor točan, mi dobro je. I pogodio si. Istinu se pogodio. Znači i ja sam debil, a? Ali odgovor je točan, Jarane, pa nemoj zajebavati. Gospodine, ali isto se tako najedili. Slušajte, ovo su pitanja sa fakulteta. Dobio, nema veze. Ja samo dajem pitanja, jer ova emisija, ova je emisija... Nije svega, ja nisam ničiji budala, ni tvoja, ni ničija. Ja nisam debil. Pa nisam ja toliko čistio. Dobio, ali to mene ide, nema veze, sad stopio gutat. Kužim ja sve. Dobro.